Mi smo danas ovde okupili prvenstveno da podržimo Rista Jovanovića, a kad ste već postavili to pitanje, mogu da odgovorim. Osuđujem svaki sličan ekstremistički napad, da li je to rušenje zastave, paljenje, skrnavljenje, paljenje žita, sve to za osudu. Mi, Crnogorci i Srbi ovde na Kosovu i Metohiji, mislim da nema razlike između nama, mi smo tu da podržimo jedni druge.